8. aprila 1972. godine u nekoliko dnevnih i nedeljnih listova Jugoslavije izašao je oglas koji poziva zainteresovane građane za igru na filmu. Iz 4243 pisma, prepunih želja za određenim ulogama i filmovima, na audiciju je pozvano njih 134. Ovaj film je rađen na osnovu njihovih želja i sposobnosti. Zanimajući sam pekarski radnik. Film je za mene jedna umetnost, odnosno škola sa očiglednom nastavom. A želim da igram u filmu zato što sam čovjek nemirnog duha i nikad se ne mirim sa postojećim stanjem. Uvijek tražim nešto novo i novo i novo i novo. Umem i da imitiram kao mačka. '65. sam godine penzionisan. Radio sam u SUP-u i u građanstvu. Želio bih da igram inspektora SUP-a. A u životu mi je najmilija bio valcer ples i to bih želio da pokažem. Slobodna ženo, vekovima si čekala zaustavljena dano da nestane ožiljak sa tvoje senke. Gledala travu koja se slobodno njiše kad je vetrovi uspavljuju do zrenja. Hardi Melanija, domaćica, želim u filmu igrati majku. Najradije bih igrao nekog džeparoša, nekog barabu, mislim to mi najviše odgovara, živim u takvoj sredini. U stvari volila bih da igram nešto neobično, nešto što mi se do sad nije događalo u životu, da se vozim lepim automobilima, da budem na moru, da mi se udvaraju lepi mladići. Volio bih da igram u stravičnom filmu, izuzetno sam hrabar čovjek, 10 godina sam bio u zatvoru zbog pljačke, pokušaj ubistva, prevara, falsifikata. U zoru već čula se pesma ispred našeg sunčanog praga. Ja bi igrao na filmu najrađe, odnosno to je bilo malo unazad, bio kada sam mlađ bio zavodnika koji je sa pesmom i gitarom uspeo da, eto tako u nekom smislu, osvaja ženska srca. Baraba sam, to ne menja stvari, baraba je bio i moj stari. Potrudit ću se da vam predstavim jednog pijanog poema koji se udvara jednoj divnoj, zanosnoj ženi koju je zaljubljen i za kojom je prosto lud. Mačka. Toliko zanosno, golubice. Volim film zato što u njemu živim neki drugi život kojim ne živim sama ja. Najrađe bi igrao to, jer u tome imam i lično iskustvo, jednoga borca, penzionera, koji je odazvao se kad je trebalo za sve skupa, a kasnije nerešenoga stambenoga pitanja i njegova prava po ustavu i ostalim zakonima koja mu pripadaju. Radnja se dešava između dva brata, razgovor između dva brata, jedan je četnik Milan, a drugi je partizan Jovan. Brate Jovane, stojiš tu i ponosno ovako nadamno. Misliš i ti kao i svi ostali da sam krenuo lošim putem. Kao mala igrala sam Crvenkapu, a sada bih željela da glumim ženu sa svim svojim kvalitetima, koja zna da žrtvuje sve. Mora pre svega da bude jaka, nemoguće jaka. Radim kao kućna pomoćnica. Celi dan sam sa decom, eto, i ne bih željela da i dalje to, da mi ova mladost prođe sa decom. Želela bih da igram na filmu i to ulogu nesretne devojke, koja na kraju ipak postane sretna. Čovjek se i ne miri sa time da iščezne bez traga.
Ostavi sebe u knjigama, u slikama, pa i na filmskoj traci. Učestvao sam u ratu 9 godina kao mali partizan. Sad momentalno ne radim, nalazim se u penziji. Želeo bi da odigram ulogu kurira od 35 godina. Da odigram onu ulogu, da odigram ulogu na filmu koju sam ja od 9 godina odigrao stvarnu ulogu. Druže komandante, javljam se po vašem naređenju. Ako treba neka poruka da se odnese negde u neko mesto, u neku jedinicu. Da igram u filmu koji bi zapravo govorio koliko su naše godine kritične za uopšte formiranje jedne ličnosti. Koliko uticaj sredine može da utiče na formiranje, recimo, narkomana, kriminalca, za formiranje Edipovog kompleksa ili nešto slično tome? Pa, ja bih najviše voleo da igram ulogu nekog oficira i slednika nekoga ili nekog inspektora, recimo. Voleo bih da igram na ovom filmu jednostavno iz zezanja. Želeo bih da se upoznam sa nežnim polom. Volela bih da igram pozitivne ličnosti, isključivo pozitivne likove, jer smatram da bih takve likove mogla da tumačim, inače za negativne nisam sposobna. Neku scenu bi volili ubalno da... Dimmi di sì, dimmi di no, se farò bene o sbaglierò. Moju majku bi ubio. Švaler. I to bi bio za mene veliki šok. Pošto sam i nju izgubio, ja ne znam šta bi radio. I onda bi... došao, neko našao bi neki nož, nešto, bilo šta, što može da mi posluži, mislim, za ubistvo, i ubio bi ga nekako sadistički. Kasnije bi otišao na grob. Odmah posle toga, otišao bi na grob svoje majke, uzeo bi jedan konopac i vezao grob moje majke i grob mog oca. Smatram da film, za razliku od samog života, nije gluma, a je život. Iz konvencionalnih razloga, iz društvenih razloga, mi u društvu moramo da glumimo radi poziva, radi hleba, radi karijere, a ne živimo stihijno ono što je život. Film jako ima puno konvencionalnosti, iako je sam obvezan društvenim, političkim i drugim nazorima, ipak je mnogo oslobođen, kao i pesništvo, mada nije licencija poetika. Publiko, ja igram ulogu kriminalnog inspektora. Naša je služba svakodnevno zauzeta, tako da nemamo za privatni i lični život slobodnog vremena. Evo, pogledajte korpus delikta. Svakodnevno izdajem naređenja, pismena i usmena. Svakodnevno sam opsednut sa svojim saradnicima. Druže komandante, javljam se po vašem naređenju. Bravo. Bravo. Hvala. Razumem. Požuri. Dobar dan. Dobar dan. Da vas upoznam, ovo je moja supruga Milanija i sin Zoran. Supruga mi se mnogo sekira i ja isto se sekira mnogo jer je Zoran... Goran krenuo nepoželjnim stazama života.
Jedino u životu, u mom slobodnom vremenu mi je želja sa mojom rođenom ženicom da igramo valcer. Gorane, izvini moment, pričekaj da ja. Muzika! Svega ima, i radosti, i žalosti, iznenađenja, doživljaja, ali i patnja. Više znam za patnje. Moj muž hoće i dalje život, lep život, zabavljanje sa ženama, a moj život to je ljubav i briga za moju miru. Ja ću igrati ono što sam želeo, čoveka koji mnogo voli žene. Ova mala Seka igraće moju ćerku Mirjanu. Baš zato što imam dovoljno iskustva, ne bih želeo da i Mirjana doživi istu sudbinu. Jer Mirjana je ipak moja ćerka. Ja ću igrati drugu Ljubinkovu ženu, kako bi se reklo, jer mi je reč ljubavnica odvratna. Tamo vam ni kraj grada, nekad sedesmo mi. Žuto lišće već pada, daleko si mi ti. Ti si moj trenutak i moja sen i sjajna moja reč u sumrak. Moj korak je bludnja. Livadica okolo, jasenje okolo, jasenje. Moj se, dragi, naljuti na mene. Ovo nije prava trudnoća, to je jastuk. On mi je potreban za ulogu u ovom filmu. Moj privatan život je sasvim suprotan od ovoga koji igram u filmu. Ja sam udata, moj muž radi u banci i imam sina. Moj se, dragi, naljuti na mene. Da li krvi da ti se napije? Da li? Stoj! Dalik! Ubi ti se kuno jedna! Dalik! Dalik! Ja ubi tebe, brate! Dalik, ubi! Dalik! U privatnom životu, dok se nisam oženio, voleo sam kafane i avanture. A u ovom filmu igram strastvenog ljubavnika i boema koji u afektu dolazi u iskušenje da ubije svoju ljubavnicu koja očekuje njegovo dete. Stani! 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 Ja u ovom filmu igram jednog dečaka kome je otac poginuo, a Keja mu bila kurva. To jest, moja Keva je kurva bila i ja se tu snalazim, pošto nema tu neke discipline, naročite, ja se snalazim kako znam i umem. Imam svoje drugove s kojima se zezam. U stvari, ja sam glavna fora u tom društvu. Moj prijatelj, Rale, nadimak mu je Čora, a ovo je moj prijatelj, Brka. A zovemo ga Predrag, kako ga zovemo. Sašta? Ja on... isto igram tu nekom. Nosim jaja, donosim im klopu da jedu, kupujem im sladolede, obijam zlatare, bacam šibice. Svašta igram u ovom filmu.
A ko ti dovodi ribe ovako? Čora. E, ja ovom filmu igram jednog tipa koji kao zove za moje prijatelje dovodi ribe. Neke crnke to. A pored toga, ovaj, nemam ni kevu ni čaleta. Mutim sve živo, otvoram nudističke, nudističke plaže na divljim tamo, ostrvima. Ko zove? Ova devojčica se zove Mira. A ona u stvari dolazi u naše društvo kao navodno da mene mnogo voli. Ona ima jednoga dečaka, kako ona kaže, da je mnogo je šonjev. Dobro, to ću ja da pričam. Prvo furam sa Goranom, on je jedan šonjev tip, a zatim upoznajem njega, luda sam zaljubljena u njega, furam od kuće, a onda sa njima na more. Na kraju se ponovo vraćam Goranu, jer je on konačno postao muškarac. Gorane? Tu sam, neboj se. Rekla je Mira, ja sam u ovom filmu jedan šonja i to šonja 100%. Ali mislim, nema veze, film ne bi bio kompletan da nema i tu mene. Meso, rekao mi Ortak da se mažnjamo. Ja neću. Što? Što neću, zašto? E pa ti mi nisi romantičan. E dobro, ja se sad nasmej za publiku ovako. Pa ne tako lepo se nasmej. Pa kako? Maco, i ja bodem ko ješ, bodeš. Hoćemo uz muziku ovako, molim. Molim vas, hoćete biti ljubazni da dođete ovako. Kuzo. Tiho šumi val plavog Dunava, peva rastanak srdašca dva. Kad se vratiš ti, Brojim 20 puta! Nemoj još da pucaš, vidi tamo, prošetaj pa pucat ćeš, samo treba još neke posle posvršalne. Ajde. Jesi li vidio mog sina Gorana? Jeste li vidli moju suprugu Melaniju? Nismo vidjeli, ajde. Ma nemoj. Prošetaj te malo tamo, prošetaj. Ma nemoj. Ajde, šetnja. I, jesam ja vidio ovo s tobom i s Mirom. Ti kao da nisi ovde. Znači, Maco, dogovoreno, sutra u 12 na starom mestu. Brko, zašto ćutiš? Brko, zašto si ljut? Šta te briga? Hoćeš sendvič, Brko? Neću. Dođi vama. Obećao si da ćeš da me ženiš. Ja sam mogao da ti obećam i kolo da te kupim. Da ćemo lepo da živimo, Brko. Nema od toga ništa. Nisi nikakav muškarac. Brko, vrati se! Brko! Brko, vrati se! Brko, neću ti ništa! Vrati se, Brko! Donesi vina krcmarice rumeno kao tvoje lice, daj da pijem. Hej! O, zdravo, gazdrice! Zdravo, šta je se dulet? Pa tu je negde, potraži ga. Sad će ja dođem. A ti? Šta je ti ovo, dečko? Kretenu. Što nosiš te kofere? Pa nisam mogao tamo da ih spustim. Pa spusti ih sad. Sedi.
nešto su fazon. Ko ti to? Brat. Ne liči ti uopšte. Pa nemamo istog čalata. Ne mogu ja sa vama? Ne. Mislim, bilo bi lepo kad bi nas bilo više. Sve što, isto čuda ima tu, se stavi pa... Biće malo nezgodno. Viš. Šta ćemo sa ovim stvarima? Možemo i njih da stavimo. Dođi nešto ti kažem. Brko, daj bre. Evo i ova. Si ti stvarno rešio da ideš? Pa hvala Bogu da idem. Pa idi, ko ti šiš. Čoro! Idemo! Gde ću ja da sednem možda? Pričaš burazeru da guraš i da pevaš. Da pevaš ko ptica na grani. Razumiš? Ko bela lala, a? Ne, ko bela, ko ptica na grani baš. Evo ovako, ćemo zapevamo sad ono. Slabo peva. Ma ne, zapevat ćemo, ajde. Donesi vina krčmarice, spremni! Kao ajmo! Brko, gde je Čora? Čoro! Ajde. Stani tu. Postoje više operacija za džeparenje. Ovo ti je spoljni žep, spoljašnjak, znaš. Ovaj i ovaj. Kad izlačiš odavde, čoveka hvataš za revere i izlačiš. Razumeš? A onda staviš tu, znaš. Ili staviš tu. Ovo ti je unutrašnjak. Teže je uzeti odatle kada je zakopčeno. Pošto je ovo otkopčeno, ti... Ako si u tramvaju, ti... Kad moraš da mu otkopčeš, pa onda... Pa normalno da bi morao, jer ne bi mogao posle, ako on stoji tu, onda ne bi mogao, pošto je ovo zategnuto, onda bi morao da mu pocepa sako, on bi osetio tu. A da, ili ideš sam ili ide vas nekoliko pa onda? Pa zavisi sad, ako hoće da imaš više para, ide manje njih. A na primer, ovo ti je spoljašnjak, to gledaš ti? Gledam. Vidiš, ovo ti je spoljašnjak, njega možeš staviš tu, možeš tu, znaš i... Odmah, Via Maria. Drži ovo. Na rukama i na nogama ja imam, vidiš, razne znakove, simbole, a tu između prstiju, tu između ovog prsta i ovog, tetovira se, najčešće se tetovira rešetke. Na nogama imam SPŽ, što znači skraćenica smrt pandurima, život lopovima. Mač i zmija, što znači? Mač i zmija, to je smrt kurvama. A što znači ovaj, ostrovo i kao zove? Palma, šta znači to? A, to je znači čežnja za slobodom. A ja znam jednog dečka koji je istetoviran onako da kažem od glave do pete. I on se sad se kaje što to radi i skida pikavcima, kiselinama, samo da bi tetovirao u novoj kolor tehnici, mislim, u boji. I ja imam na sebi ovako... Miro, dođiva. Dođi. Ti mene voliš? Volim ti, Miki, puno te volim, majke. Samo pusti mi se, moram na mesto. Svileni, dođi vama.
Razmišljao sam ovako o tebi, a znaš? I još nešto da mi iskreno kažeš. Nemo da me lažeš slučajno. Jesi nekad u životu nešto ovako okusio ovako? Nešto ovako, sveže meso si okusio ovako? Jesi ubao nešto u životu uopšte ovako? Nisam. A ona tvoja sestra? Nije ni ona. Nije ništa okusila ovako. E. Za tvoju sestru će se pobrine Dule, a ja ću za tebe da se specijalno pobrinem, specijalno meso ću ti dovedem za tebe, znaš? Ja tebi govorim da ti moraš se olabaviti. Krećemo ovam. Olabavi se. Sad po 50.000. Evo ja smem, evo ja smem, evo ovde. Ne, nego je ovde. Nije, izgubili ste. Ah, i ovog puta izgubim. Da smete još jedaret. Po naočare sad. Izvodite, može, evo i naočare. I ovako ste mi sve uzeli. Nađite sad. Evo je ovde. Ne, izgubili ste. Sve ste mi uzeli. Evo, zaporatiš para kumi? Hoću. I para, delo i naoče, sve živa, oš? Hoću. Ne znaš da pevaš? Ne znam da pevam, znam da recite. Da recite? Da. Šta znaš da recite? Jednu ljubavnu pesmu. Kula, ti govara? Može, može. Može. E, sad ću da recite. Kumi, moram da recite još lepo, da? Da. Kako se zove ta pesma? Zašto smo se sreli? Kako? Zašto smo se sreli? Da ti odgovara ta pesma? Može. Izvoli. O, zašto smo se... Zašto smo se sreli? O, zašto smo se, draga, pogledali, jeli? O, zašto se nismo mimo išli, draga, ko dve lađe na sred okeana? Što crni sjedi, a sada što je kana, što plove u daljini. A ovo si igramo osmić, a? Hoćem. Ti već znaš, a? Znaš ti ono, staviš prst. Ako ti uhvatim, gubiš. Ako ti ne uhvatim, izgubio sam, a? Sve. Poljubav se, tako? To sve je u redu, a? U redu. Stanić, lepo je. Opa. Opa. Jedan po dva. Znači. Ko jedan po dva, koliko hoćeš. A da mu ima i prednost, a biraj sve. Sve dva. Po, sve po želju, po dva, sigurno. Pa neće tako. Ajmo
moje zabranju. Ajde. Uskoro će stići čamac u vrtlogu. Ne pitaj me, dragi, da li više mogu. Mogu, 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 već je u vrtlogu. Veslat ću do zore, da ne ode dole. Što stalo? Pazi, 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 poče da ulazi voda u naš čamac, što ne menjaš pravac. I jaoj naše muke, hoće li da pukne u vrtlogu čamac, menjaj dragi pravac. Hoćemo li? Pa zar moramo baš sada, Niki? Pa obećao si. Hoće mu dono i jaj. Hoće. Dobro, idi spredi se, sad ću ja. Ja ipak ne bi. Mislim, nikad nisam. A do sada se stvarno nisam nikada zaljubila. Uostalom, ići ćemo na more. Dobro onda. To je u redu. Evo ti čuvaj ovo kokoš. Što se ne prošeteš malo? Daj mi kiša, bro, pa ću da se šep. A kiša nije toliko strašna. I ovako, onako mi se ne šep. Ja volim spavati. Jela, s kim? Sam sa sobom. A sa njom? Ona će dremati. A? Sedi, ajde pa da ne zgum ti, ne mogu te dižati. Biće hladno, a? Ti osjećaš umor neko. Tebi se spava. Moli spavati. Ti spava. Jel bi mogli vi malo da prošete tvoje?
ćemo. Hoće mi pokazati neko za ovo staklo? Ja ću ti pokažem, dosta više stojim si dosadom. Vidiš, uzmeš šrafciger i držiš ga u levu ruku, ovako. A udaraš sa desnom rukom ovim predelom ovde. Evo, ovako već. Staviš u ćoše, u jedno, ako se ne razbije skroz, staviš u drugo ili treće ili četvrto. Evo ovako već. To mogu i ja samo. Hoće li to da se čuje kada obijaš? Zavisi. E, požurite, kiša će ga još malo. Vidite kako vreme bude. Jeli, Siloni? Šta ti misliš, jel te traži tvoj matur i tvoja keva? Siloni, dođi mamo. Ja sam specijalno za tebe dole ovako, da. Da je u bodu što malo skineš mrak s očiju, bre, da. Jel može? Može. Sad gledaj šta radi, sad gledaj samo što pravimo šov. Pogledaj šta radi, molim te. Pogledaj se. Izvoli. Jel gledaš? Mhm. Pogledaj sam. Slabo, slabo. Gledaj šta radi, ja. Pogledaj šta radi, ja. Brže malo, da znam. Brže malo, ovako. Gledaj što je. Brže to. Slobodi su malo, pokaži mu malo ovako, znaš? Odi mamu se, odi mamu se. Mislim, ja sam je sve obradio, znaš? Slavno bre, nema što se sekiraš, bre, zagoraš ti ne si kukazan vojnički, bre, vleti, bre, slavno, ajde. Može? Može. Mamina maza je. Novinarstvo. Šta je bilo, bre? A? Ja ne imam. Ne mazaš? E, Zoki, izvini, molim te sad. Znaš, moment.
Kako je? Molim ti, izvini sad. Znaš? Gule, dođi vamo. Hoće da ubodeš nešto? Neću, hvala. Zorice? Molim. Ti neće da se naljutiš ako ja ovako malo, kao Zor, uđem unutra ovako? Neću, hvala, ako baš moraš onda. Neće se naljutiš? Neće. Šta je bilo? Ništa, stop. Ništa. Baraba sam, to ne menja stvari. Baraba je bio i moj stari. Baraba je bio 40 leta. Nije vidio žene ni kreveta. Stani, broko. 3, 4. Jaj! 3, 4. Jaj! Što ti inače spao sa mnom, jel? Što ti to sad pao napam? Znam jednu dobru pesmu, ako ju zapijemo. Hajde, paša. Sreli smo se tada, sasvim iznenada, ljubav na pogled, prihvati smo svi. La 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 la. La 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 la. A što neće spava sa mnom, aj kaži? Neće. Sreću smo jurili, put roža tražili, druga izgubili, da mnogo smo ga voleli. La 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 la. Siluni, put, slovo, sreći ti Nova godina. Pa još jedno. Kaj je te još jedno, kuzo? Mirnim putem. Moram! Ne može. Moram! Smiri se malo. Moram, to je jače od mene! Smiri se malo. Stani, majke ti ga zabiju, sličko je. Stani! Stani! Moju Melaniju. Ma ko je Melanija, bre, mamu ti jebem, dođu vam. Jesi vidio mog sina Gorana? Stani! Krivina ti se napio! Stani! Jesi vidio mog sina Gorana? Mlad si. Ti si mog sina Gorana zaveo na loše staze, mlado. Mama, stani! Neboj se, dođi, mamu ti jebem, da viš šta je muškarac. Mama, stani, ne brini! Stani, Barabo! Stani, krvi, da ti si naprijed! Iberija, mala kućica, i nas dvoje u kućici toj, pokraj kućice, mala baštica, bele ruže su cvale u njoj. Pokraj kućice, mala baštica, bele ruže su cvale u njoj. Tiho šumi val plavog Dunava, peva rastanak srdašca dva. Kad se vratiš ti, s mosta baci mi belu ružu u srebrni van. Ajde, požurite!
reći ili ne može, Pećo? Može. Predstavljam se kao najtetoviraniji čovjek svijeta. Tetovirao sam se da bi bio najtetoviraniji čovjek na svijetu. Pod iglom sam proveo 8000 sati. Na sebi imam 370 slika i 400 imena. Također pobjedio sam moga prijašnjeg rivala koji je bio najtetoviraniji čovjek na svijetu, Japanca. 69. Dobro, svi me nervirate. Pa tako, svi te nerviram, a? Sine, dođi mamo! Dođi mamo ti! Neću! Dođi mamo! Je li istina da kutaš sablje i nože? Istina je. Se sjećaš? Sjećam, vene, kidam komade mesa, jedem zmije, žilete. Šta još radiš? Pa svašta. Odakle ti ovo? Šta si ovo radio svoje? Jesi to izgrizao? Šta si radio? Zabio nož. Je li ovo od mastila? Nije. Zašto si diletantan takav? Pera spera dastra. Uzor. Jebim sve od 7 do 77. Hoćeš da bodeš nešto? Hoću. Hoćeš? Ne mogu ja. Možeš. Lira, kevet ide s komotisom. A ti god se malo prošete. Maca, hoćeš da mi pevaš malo? Hoću. Gringo, gringo, trči ovdje, trči ovdje, gringo. Ti dule, ko zove, umuješ se ovdje? Pekos, utrči ovdje. Dule, hoćemo ovu dvojicu? Može. Odi bro, skoči bre. E, ko zove, idi tamo, pez tamo, ovo je moje mjesto. Društvo, postaće Zorana Zornjaka, jel može? Može! Dule, nećeš voda i ti. Pa što da ne? Svako veče idem s dragim na šetanje, kraj njegove kuće bujna reka teče, čamac tiho plovi, a on ribu lovi. Kada priđe bliže, njemu se podiže čuperak na glavi, da se ne udavi. Nećeš, dragi, tako utopit se lako, čamac dobro plovi, a ti brzo lovi. Nećeš, dragi, tako utopit se lako, čamac dobro plovi, a ti brzo lovi. Vozi, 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 vožnja nek je brza, eno već na plovak jedna riba trza. Dragi, dobro vesla i ja isto tako, neće ova riba umaći nam lako. Okay. Okay. Gorana, je li istina ono da nećeš ići kući? Neću sigurno. Samo šta sad radi, mislim? Ti ostani ovdje i sviraj. Dobro. Kako da mi je? Stani.
malo dalje, mjesta... Odbi odavde, šta ste se okupili? Molim vas, mjesta malo... Sešao sam isto, ne igra mečka ovde! Molim vas... Šta se okupljate ovde? Odbi dalje! Dalje malo tamo. Odbi dalje! Dobro večer. Dobro večer, Goran. Dobro večer. Druže, komandante, javljam se po vašem naređenju, izvolite. Hvala. Dobro večer. Sine, pogledaj majku svoga druga kako je prošla. Ako pođeš nepoželjnim stazama i tebe svašta čeka, moraš da se popraviš, moraš da slušaš oca. Vratit ću se, vodim sina. Lozinko. Otcovi igraju futbal. Vrištaću! Šta? Vrištaću! Vrišti. Aaaa! Lepo crkučiš. Kaži on samo da me pusti. Pusti je, bre. Pa izvolite unutra. Mladinku! Pacovi su rekli ne! Tako. Muzika! Dosta!
L. Jedem za Nemačku sad. Izvadio sam pasoš, lovu imam, sve. Brka se oženio, zaposlio se. Zoricu se napumpao. Miro, pogledaj, bebicu. Nemoj da se naljutiš, ali kasnije mi moramo da krenemo, zbog nje. Miki, ajde. Mogu i ja da idem. Idi ti. Prijatelju! Prolazio pored kuće koju znaš, tamo ničeg više nema, gde živeli smo mi, sada šlo sve, sve što smo snimili mi. Sve što smo snili mi.
pošaljite mi lopovsko delo, mesto pratnje buratko trljajte, mesto krsta šljivu zasadite. Hoćemo? Aha, idemo odmah. Ha ha ha.